Darko Lazić, Ljub Kasterić. Ora, bro, Darko... Da, vište, vište, samo izvoli. Da, vište, čao, Darko, dobro reče. Narodnjak čoveč, ja sam narodnjak. Ti si narodnjak, ali su... Ali rok. Da mi neko nešto ne stavio. Nije! Darko, nije se... Večeras stavio. Ovo je dečko tamo. Nemoj se, nemoj, nemoj, molim te, nemoj. A večeras, nemoj, molim te. 15 sati se. Dobar je, Darko. Dobar je, Darko. Po 3 sata. Čekaj, mi sipao nešto u... Alkohol. Nešto ono. U netiće. Sipali mi drogu. Jel imam pup mi ono, bit. Aj, ne mogu da kažem delikventi, ali gospođa... Elma, šta ti bi? Šta ti bi? Vi ste, vas, vi ste! Čekaj, čekaj, čekaj! Ja sam večeras kad je došla, bi ti to problema. Nisam to problem. Kupujem te automobila i vozim... Kupuješ ti, ti zapravo iz prostora. Sad će da nam sude. Kakav haos. Dobro, znači, opka to, vidjet ćemo. Elma, nova pesma, jel to ne, ja sam čuo da spremaš album, pa šta, da li će biti, neće. Šarim se, šarim se, ne, nije plan, nije plan. To nije dobro. Dobro, čovjek je izašao i sve okej. Tu je živi zdrav. Ne, pa mislim, generalno nema ništa. Sve je u redu. U najbolje vreme. Šta ima, gospođu, nema ništa? Nema ništa. Imaš letačku. Imam vozačku. Letačku. Nego nisi imao to veče kod sebe. Poleteo kao balon. To ti je isto, u prekršaju si. Jeste, u prekršaju sam. Ja priznajem, prekršio sam, nisam poneo dokumenta koja sam trebao da imam kod sebe, nisam ih poneo. Ovaj, imam je. Ali eto, nažalost, nisam poneo to veče. Nisam ni planirao da vozim, planirao sam da ostam da spavam, ali eto. I stvarno, ne mogu sad, sad glupa priča. Znam gde je bio, znam s kim je bio, znam s kim je bio, kod tebra sve okej, kaže stvarno... Kao balon. Dobro, dobro. Ali, nemojte da... To ne smete. Naravno, to mi je stvarno, zezze, nikako pijan za volo. Žuti, beli, crveni. Ja sam zbunjen, iskreno. Ko je rekao? Ja sam rekao, sam za jedan. Ja sam rekao, najbolji bio nevitska. Svaka čast. Svaka čast, svaka čast. Ja sam erakom, dakle, samo da se javi gospođa da je vratim. Ali ja sam stvarno to mislila. Nije dao onako, kako bismo rekli, odjednom kao 300 evra. Ja bi zapamtila sigurno tog čoveka. Verovatno je bilo više navrata, pa tako da nisam prosto zapazila. 6 puta bez piće ne računa. Ali vratno ta. Ja sam ta, znači ovdje. Ma za 300 euro ne ustajem. Evo, stvarno mnogo. Lovo sam ti duga otplatila u minuti. Za 3D. Sneža na Kosovo. I to je trebalo samo sati 15 minuta. Samo sati 15 minuta. Ja verujem da bi na OnlyFansu tih sati 15 minuta koštalo drastično mnogo. Ljubke, ti razmišljala o tome? Pa ja ne mogu sa Instagramom da izađem na kraj. Ja sam više onako negde tog... Nemam šta. Pa vidi, ja sam siguran da... Šta god. Da se razumijem. Ja želim da se udam. Jednog dana. Zašto se ne bi mogla udati? Jeste i gotovo. U kako čudnim vremenima živi. Ako bi me ženio zbog OnlyFansa. Ne zbog toga, nego ćeš... Koje boje? Na pink nešto, roze pink. Ok, ljubičasto, u redu. Hvala ti, duša. U redu, ok. Ne, ti si bio ono sa Sekom Aleksić, jel? Ma ne, bio je, gledala sam ga. Kom sam ja film u glumu? Ili... Tad. Ovog leta se malo zavrtio, radimo album, bit će gotov na jesen i jedva čekam da se to desi. Super vam je pesma. Jel se sviđa gazda? Kako ne? Producenti, Merset Hadžić i Dejan Kostić. Super ekipa iza mene. Jesi čuo pesmu i ja sam... Čula sam i ja tvoje. Ti se desi? Jesaa! Ne može trojka, ne može trojka, stani. Evo ovdje imam ja to, čekaj. Nije zeleno je trojica, zeleno je. Da li je to? Dvojka pa jedinica, vi kažete. Ja sam rekao dvojka. Mislim, ja kležeš, tako da... Da, je stvarno prvi deo. Dobro, i posle, stalno, stvari. Da li se sećaš? E, znaš onu varijantu, platiš pola kazne, pola... Ne moraš tako najbolje reci. Čekaj, pitanje, koja je najveća brzina? Da. Motorom, recimo, to. Dok si isprobao, na primjer. Da, definitivno, da, da, da. A zavisno je ono što... Kako te bio jak događaj se? Nema neku... Najveći bakšiš koji ste dobili za jednu naručenu pesmu. Ikad. Ili možda neki drugi poklon, a da to nije... novčani. To nije, ja nešto ne uzimam neki bakšiš i te poklone nekako. Ništa. Pa ja sam, ono, više radim te klubove i... Da. Bukvalno ta dva sata, sat vremena, jedan prvi blok, sat vremena, drugi. Logo. Tako da... A šta pamtiš, jesi imala... Ne, ništa. Da mi ne sme nikad zaradi. Kod mene je to tako sve nekako... Fino. Fino. Kulturno. I fino i... Pa dobro, ti emituješ tako je. Publiku, to je tačno. Možda bude najpijaniji čovjek na svetu ili žena, dešava se da i žene malo više popiju. Ali ja nekako imam taj neki stav i nikad ih ne iritiram, ali nikad. Uz koji tvoj... Do dna, gradske priče, sad što kasnije. Kako se nadal da vas udala? Kad misliš, ja? Ja, druž, te považim, imamo. Da vodimo gasto sam. Darko, je govorio nekako? Ne, ja trebam da ne mogu. Sad, samo... A možeš, ajde, zapiva, ajde. Ne, ne, ajde, ajmo, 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 opet si moja što sipa u piće. Pa jesak i šta? Sipa ti da niz nešto traži. Ti ne čuješ od srce kako zove, ne osjećaš reči kako vole. Ti ne čuješ srce,
plače, samo tvoje vreme usne oči. Da, evo, iskoristite pitanje. Reci, koliko je emotivan? Šta? Koje? Molim te, Sara, sva se... Generalno, jako, jako veliki emotivac. Ovo je tako da... Tako i vozi. Mi ni malo sve jedno, godinu dana živiš s nekim, ležeš i budiš se s nekim, tako da... Da, ništa. Pa ništa, ti si jako... Sve nego, tako sam, tako sam, kako jesam i nekako kod mene to sve sporo ide. Ne mogu ja to tako... Baš iz... Ajde, se sad ne izravao, iz veze u vezu ili... Zove već kako god. Znači, trenutno si... Trenutno sam tajanstven. Ovo je super. Mene, tužno stanje. Ja sam slobodan. Tužno. Tako je slobodan. Ok. Hvala vam. Ništa. Da, bukvalno ništa. Ne prilaze ti mom. Strah je da će se zaboravije. Onda si daleko od toga da... Polagala sam. Polagala sam ili sam? Polagala sam. Polagala sam. Polagala sam. Polagala sam. Da, lagala sam i onako baš jedan dobar narodnjak i oprobala sam se tako i u... I u tome, jer svi znaju da ja ipak pevam neki drugi stil, da je to malo urbanije. Ali sam oduševljena pesmom, mnogo mi se sviđa kako to zvuči i bit će još tih narodnjaka. Jedva čekam da mi to sve pustimo na jesen i da ljudi čuju. Eto, to je moja ne treba ni jedna pesma. Idemo sada na naše... Svi ovo, majke. Stvarno, da, znači zaštita za... Ne, čekaj, iPhone ili ključ. Dobit ćete zaštitu za telefon, brat. Jeste. Ja bolje da ne udaram u to. Možda, Ljubka, treba da li auto može da se zaštiti ovom polijem, kad ste u pitanju. Mislim, ono pa da ne možeš da ogrebeš. Volim da se mojim. I ti... Darko. Šta mađi? Netko kada teva. Šta mađi? Da su ovo duško boli. Ajde, jednom se živi, moram ću treći svijet. Oči tvoje crne boje, kad ih po dušo, samo mađi je. Da su ovo... Profesionalno, da počne da peva. Bože. Se nadala, dobro se udala. Strava je, živa je, ništa joj ne fa, ako i tužna je, na njoj se ne vidi. Ljubavi, ljubavi, reci šta treba ti, od duše odlamam, od srca kidam ti. Lepše je meni sa tobom u mislima. Isto, ja vam mogu da snimiš neki album. Ajde, molim. Ajde, srci i pariću. Moja tužna grlice, šta, a ne čovek kao ja, od života umoran. Nije tebi noćas mesto u mom hladu, da bi došla do mog srca. A ne sedi pe za jednu noć kraj mene. Tako je, tako je. Sa jezikom je. To stoje u redu. Od dve reći se stoji ovo što govori. Nemoj da se svađate, vi ste drugarice. Kako reš govori? Ja znam da postoji taj avion. Pa, šta da radim se? Ulični šakt! Ništa, Elma je sledeća. Pazi. Samo polako, nemoj svađati, vi ste drugari. Pismo, neko. Pismo, čirilično. Čirilično pismo. Bravo! Bravo! Priču. Pijepo pivija. Ja ne pijem. Ostaću na vodi. Neću da odbijem. Naravno, samo vi. Ne pijem dok Darko voziš. E, to, to. Dok Darko voziš. Ne pijem neko prosto. Čekaj, ajmo. Više pogotovo. Ljubavno i... Priči, priči ti još, priči. Ti si već duže, a ti... Svaka mu čast. Kale. Darko, ja ne znam. Mi smo pobliženi rođeni. Pa nije. Nije. Obrva. Koja ti je omiljena pesma? Omiljena pesma moja ili pesma neka pesma? Moja. Ili tuđa? Proteini, vitamin P. Pa, otkrio me. Počela sam pjeva. Otkrio me neko i tako, rekli su da lepo pevam i da je bilo dobro da se bavim. Otkrio me. Mislim, šta znam kako sam postao. Postoje neka sudbina, nešto to tako. Nisam nikad planirao da se bavim muzikom, ali se bavim muzikom. U tuš kabini kao i svi pevači. Ma ne, nije. Planiraju neki koncert u areni, vidjet ćemo kad. Planiraju producenti da... Da li si se... Mog prvog nastupa? Da. Moj prvi nastup je bio u školi u... Sa 7 godina. To, tad još? Da, ali neki prvi nastup, ono kao da se nešto bavim profesionalnom muzikom, nije bio tamo. Dobro, ali sećam se, bilo je nastupa svuda. Dobro, ja čitam šta... Da. Koja od bivša...
Sve su ljubavi na svoj način ili najlepši. Ja sam čovjek koji voli i... On je pun ljubavi, on je pun ljubavi. Još uvijek nisam samo... Pun ljubavi, ostaje. Još uvijek nisam pružio svoju pravu ljubav. Znaš šta prvo strada za golf? A dvojko, to je to davno. Oma posle emisije. Zašto ne ideš? Niko me ne pitao. Da li si još... Nikada nisam ni prestajala da budem ljubka. A ljubko tebe? Koliko košta jedan... Kao odu kod limara, ako je potrebno nešto, pa neka pitaju. Otkud ja znam koliko košta jedan čas. Dobro, daj ti učiš. To znači. Parku, ne znam da li primetiš. Sad ću ja da se... Što ja nabacujem? Da. Ja nabacujem. Prekrštanje nog. Jelma, idemo. Darko, šta me tako pogleduješ? Ne, ja se tebi divim. Čekaj, fali ti jedan prst. Ja se tebi divim. Pozvaj konobara da vidim šta treba platiti.